A ko je pucao? Pusti sad to, Milan. To bi tata volao da zna, ali saznaćemo, pazi u ruče. Dobro. Pa hoće ih uhvatiti. Mi što nisu do sad? Uhvatit će ih, dušo. Nemoj ti samo da se sekiraš. Dobro, ne treba vaš dete da se sekira, ali ne za brigu, za brigu je. Ne, stvarno, Vladane, šta kažu? Pa što ti je to vino? Te da pričamo o pucnjavi. Na mene niko nikad nije pucao. A zašto bi pucali? Zašto bi na njega pucali? Ali pucali su, tata. Baš pucali. Pa pucali su. E, i promašili s dva metra. Gledaj ga. Pa je to čovjek na koga su pucali? Gle, folirant. Folirant. Još kad je mali bio, običan folirant. Dobro, dobro je, sad ajde. Ajde, poslužite se. Ajde, upadajte. Ajde, brzo, brzo. Kako ti je rame? Dobre. Brat moj. Vi se kočalite, kako je? Klasika, te heretana šetnja. Smrade jedan. Bez brata na me, etke da ideš. Jebik. Smorio mi čale što nisam bio tu s brate kada je trebao. Baš je fino. Tu sam sve sam spremio. Sam? Ti sam. Sam ješ? Ajde, nemoj da me zezaču sam. Da, da. Kao što si sam izbjegao metak. Je li, Milena, jel tebi tata pričao kako se davio? Kad si se ti davio? Deda će ti ispričat. Vidi ovako, tad sam ja radio u ovoj školi Vuk Karadžić. I bio tako neki petak valjda. I odvedem ja decu na izlet na jezero. I kad nisam gledao, šta? On i još jedan magarac iz njegovog odeljenja nađu nekakav splav, tu ga neko bio sakrio, i izvezu se na vodu. I šta se desi? Pljus, prevrnus. I počnu da se dare. Nijedan od njih ne zna da pliva. Ali ja sam i obojicu sam i izvukao na obalu. Njega prvoga. A ne, znaš šta? On je posle nekome pričao, kaže, ne, nije. Nego on se tako, on se davio se. Dok sam nije proplivo. A da sam ja prvo vadio malog Nedeljkovića. Njegovi su u to doba bili onako nekakva, ono, politička muda. Tata, molim. Pa da sam ja rođenog sina pustio da crkne. Samo da se tamo nekim Nedeljkovićima preporuči. Tata, molim te, prestani. Ja te molim da prestaneš sad. Stvarno te molim da prestaneš. Dobro. Predstavljaj.